Da vidimo priču o svinjarstvu. U prvom delu emisije videli ste priču o autentičnom srpskom harambaši, a kao i sve harambaše koji su prodavali svinje, po toga kupovali džebanu i finansirali ustanak i Pejović se bavi svinjarstvom. Ali naravno, sada je hajdukovanje samo tradicionalni sport, a mnogo važnije od džebane, jedan drugi prah. Mikoabsorbens. Neprijatelji su mikotoksini u kukuruzu. Naravno, ove svinje su zdrave jer se u ishrani već redovno koristi mikoabsorbens Minazel Plus. Međutim, imamo snimke koji pokazuju šta sve samo delom može da nastane da Minazela nema. Pogledajte ovo. Ovo je jedan ogled gde su svinje namerno hranjene plesnjenim kukuruzom, da ne ulazimo sad u nauku. I vrlo, vrlo brzo, ukoliko kukuruz ima samo zearalenona, samo jednog mikotoksina, dolazi do karakterističnog otoka vulve, koja je crvena, hiperemična, kao da svinje ulazi u estrus, ali zapravo sve i da uđe u estrus, nema jajnih ćelija i sve je to jalovo, samo nimfomanija sama po sebi. Ponavljamo, to je samo jedan od mikotoksina. Ako se sećate, govorili smo da ih ima ukupno više stotina, neki su poznati, neki manje poznati. Patent Co. svake jeseni radi analizu kukuruza iz cele Srbije i ove godine je utvrđeno povećano prisustvo Dona, Trihotecena, Fuzariotoksina, što znači da za sada nećemo imati situaciju sa uvećanim vulvama i nimfomanijom krmača, ali hoćemo sa odbijanjem hrane, smanjenjem prirasta, padom imuniteta i zdravstvenim problemima posledično. Bez neke posebne provere, Ištvan Šomođa iz stručne službe Patent Co. pronašao je plesniva zrna kukuruza i to ove godine, kada je inače kukuruz dobar. Zato predlog za harambašu Pejovića, ali i sve druge odgajivače svinja, je da ako imaju uslova ubacuju Minazel već u spremljenu silažu celog zrna kukuruza, ali još bolje u toku spremanja. Na taj način se dodaje Minazel koji bi se onako već dodao u kasnije smeše, a pri tome su u startu i vezuju mikotoksini i pre nego što dođu u digestivni trakt životinja. U ovim godinama, faktično kada je već prisutno plesni na kukuruzu, znači odmah kada se radi silaža, Minazel Plus se odmah umešava 2 kile po toni, on se ravnomerno razredi. On tu prvobitno ima ulogu da faktično više kiseonika veže za sebe i stvara što bolju anaerobne uslove, koji će automatski blokirati razvoj mikroorganizma. S druge strane, već je on, zbog ravnomernosti, on je već faktično u dodiru sa mikotoksinima i faktično dolazi do jedne vrste apsorpcije, koji na neki način posle u digestivnom traktu odigraće ulogu kako i treba. Znači, još pre nego što svinja pojede mikotoksin, on ga je apsorbovao, jel te? Pa ne u potpunosti, znači, ali ovde se radi do jedne homogene izmešanosti i faktično ovde u prvom zmaku je ipak najbitnije da stvorimo jednu anaerobne uslove da bi mlečna fermentacija otišla kako treba da bude. Znači to ovde gde je vlaga je malo niža nego što bi trebalo da bude kod pravljenja silaže, jer ipak je vlaga idealna je negde od 24 do nekih 32 u kukuruzu. Ovde imamo jednu niži vrednost vlage gde je faktično za svaki slučaj dobro dodavati preparat koji će faktično omogućiti tu anaerobnu sredinu. Minazel Plus je dobar jer deluje brzo i deluje u širokom rasponu pH vrednosti. Praktično, ako se umeša u silažu, deluje odmah. Naravno, koristi se i u gotove hrane, a i sadrže ga sve gotove hrane Patent Co. Minazel Plus je proizvod koji je razvijen od strane Patent Co. I danas možemo reći da je to proizvod koji se izvozi preko 34 zemalja. Naročito prilikom registracije u Sjedinjenim Američkim Državama, gde faktično određene su neke nove mere, a to je apsorpcija i deapsorpcija, gde se ispostavio da faktično Minazel apsorbuje otprilike oko između 90 do 97% mikotoksina i prilikom promjene pH sredine, faktično deapsorpcija je vrlo mala, od 5 do 6%, što znači da ima stabilnu vezu i da faktično sve veze mikotoksini će se izlučiti fecesom i neće napraviti štetu. Druga velika prednost naspram drugih apsorbenta je brzina apsorpcije. Znači on relativno za 5 do 20 minuta je sposoban da apsorbuje barem 50% prisutnih mikotoksina. Zato je jako bitno da Minazel Plus dobro i homogeno se razmeša u hrani, da kad dođe u digestivni trakt s tim direktnom kontaktom jako brzo da eliminiše, odnosno veže za sebe mikotoksine, da ne bi došlo do resorpcije mikotoksina u krvotok. To je druga velika prednost. Treća prednost je normalno, naspram nekih skupih mikotoksina,
absorbenta mikotoksina, ovaj spada među relativno pristojnim cenama, znači ne poskupuje samu proizvodnju i njegova upotreba je na više ogleda ukazao da faktično uloženo sredstva u Minoxidil Plus dvostruko ili trostruko vraća svoje ulaganje. Efekti su prisutni tu, znači u ovakvom obliku kukuruz je vrlo kvarljiv. Čim dođe u dodir sa vazduhom, znači ne sme dugo da bude prisutan vazduh i onda se stvaraju aerobne bakterije tu koje kvare. Minoxidil drži dugotrajnost i svežinu silaže, tako da samim tim i silaža ostaje duže kvalitetna i nekvarljiva. Čim je silaža kvalitetna, onda su svinje zdrave i nemaju nikakvih problema sa kojekakvim bolestima koje znaju da utiču na to. A to je važno ne samo zbog svinja, nego i zbog potrošača. Mi o tome manje govorimo jer smo usredsređeni na proizvodnju, ali vrlo je važno i da hrana za ljude, to su ove svinje, bude slobodna od mikotoksina i zdrava, a bit će naravno ako se koriste mikroapsorbenci. Imate brojeve telefona i u vezi ovih nedoumica, ako ih imate, samo kontaktirajte stručnjake Patent Co-a.